Radi se o ustanovi koja ima veoma dobru opremu, veoma dobru lokaciju, izuzetno kvalitetan tim stručnjaka koji mogu pružiti kvalitetnu zdravstvenu uslugu iz mnogih specijalnosti našim sugrađanima ukoliko je to potrebno. Mislim da imamo uslove da na jedan savremen način, kvalitetan način, na opšte zadovoljstvo naših sugrađana uz profesionalnost osoblja i njihovu veliku ljubaznost budemo na usluzi našim građanima.